Svi koji su hteli, bili su poznati i Hitler i Stalin, bili su osvajači. Oni su sejali smrt i strah, njihova vladavina nije mogla da vlada. Ali Hristos je pokorio svet ljubavlju samo sa 12 apostola. Nije im trebala vojska ljudi, niti strah, niti bilo šta. Samo je voleo te ljude i što je rekao na krstu, oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. To je izjava ljubavi. Zbog koje i da nije moj Bog, Hristos bi bio svakako moj Bog. Posle toga što je rekao.